Ja verujem. Zato se i borim. Borim se protiv sebe. Za sebe. Za svoj narod i svoju zemlju. Verujem da mogu. Verujem da umem i znam. Onako, u duhu pobednika, nadam se pobedi. Svako od nas vredi onoliko koliko je spreman da pomera granice. Koliko je moguće voleti, nedostajati, pobeđivati, navijati, razočarati. Iza svake naše medalje, plasmana, pada, stoji mnogo napora, suza i znoja. Iznova i iznova. Kada sam u zoni, sve nestaje. Osim želje za rezultatom. Za pobedom. Ja sam Nevena Ignjatović. Marko Vukičević. Budite uz nas. Olimpijski komitet Srbije.